Nedostatak vlage u zimskom, a i kasnije u prolećnom periodu, te pojava koronavirusa i poteškoće koje je stvorila u poljoprivrednoj proizvodnji, učinile su ovu godinu zaista teškom i nimalo jednostavnom za oblast agrara. Ipak, kako kažu u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo, uprko svim nedaćama, 2020. će biti zadovoljavajuća za ratare. Mislim da će ratari biti zadovoljni, naravno bit će zadovoljni sa našim kreacijama i sortimentom. Mi uvek pratimo i vremenske prilike, i klimatske promene, i zahteve. Tako da mislim zajednički, bez obzira na sve, obezbedit ćemo dovoljno hrane, građani ne treba da se brinu. Očekuje se, kako dodaje naša sagovornica, da prinosi ratarskih kultura budu prosečni. Što se tiče kukuruza i suncokreta, očekujemo da neće biti problema, a opet kažem, i svi izgledi su da će i kod soje biti sve u redu, ali pre sredine avgusta ne pričamo o kvalitetu i o semenskoj proizvodnji soje, sačekat ćemo, ali očekujemo, kažem, najmanje jednu prosečnu godinu. Kada je u pitanju seme za sledeću godinu, direktorka Instituta za ratarstvo i povrtarstvo kaže da ratari ne treba da brinu, te da će ga biti u dovoljnim količinama.